Željkova energija, to je van svake pameti. Ja sam imao priliku, eto to ti možda ne znaš, u toj korona godini kad sam trenirao borac, on je imao tim. I on je došao nama, pomagao malo. Ti to nisi vidio. Uzeo tablu ovako i ne da nam tablu. Ono, stojimo tu sa strane, svi nikome, znaš, ovi igrači, ono kao, brate, svi trče, 3 sata, da svi trče, niko ne, znaš, ono, ja ovako stao, brate, reku, mamicu, ja ono sad i 15, brate, kao, prevrću očima, ali to, kako sam ja privilegiju imao, razumeš, to je neopisivo, ja sam to milion puta rekao, večno sam zahvalan, jer sam imao to, da je bio tu na par treninga kod nas i neverovatno mi je pomogao te sezone da smo mi posle toga pobedili Split, imali smo neki 3 mjeseca nismo pobedili nikog. I posle toga smo ostali u ligi, tako da to je neprocjenjivo, razumeš.